Diže predsednik. Dobar dan, predsedniče. Dobar dan, predsedniče. Gde ste? Dobrodošli, dobrodošli. Zdravo kamere. Dobar dan. Da li je godinu dana života u politici dovoljno za prelet iz Mladenovačke odborničke klupe do fotelje na Andrićevom vencu? Kako da ne može, kad sile zapada poguraju tu priču, svašta može. Znaš, kad si plaćenik sa zapada, može svašta da se desi. Ljubiša Preletačević Beli ubeđen da se u Srbiji praktično besplatno može do kandidature za najvišu funkciju. Nisu nam davali notare, obstrukcija. Imali smo jednog notara na 1500 ljudi, to nije korektno. Ja sam odmah zvao tamo telefonom, da ne kažem pripretio, da se ne rvemo za džabe. I evo danas su postali 2-3 notara ovde, 2-3 u bulevaru i polako izguraće se. Mora. Jesi siguran da ćeš kupiti potrebne broje potpisa da se kandiduješ? Ja sam ti rekao malo pre, sam siguran, nemoj me pitaš šta više. Konferenciju za jedan medij, i to na otvorenom, obeležilo je i provokativno novinarsko pitanje. Koliko ste vi ozbiljni? Ovo je ozbiljno zezanje. Ovo je ozbiljno zezanje, znači nije zezanje, nije ni ozbiljno, nego je ozbiljno zezanje. Jer zamisli ja da pobedim sve te ljude koji su 30 godina na sceni. Ja da sam na njihovo mesto, ja se bih bavio politikom više. Ako Preletačević uspe da se kandiduje, bit će to pod imenom Luka Maksimović. Pojedini mediji pišu da mu je promenu imena zbog predsjedničke trke zabranila lično majka. Taman posle, ja sam odrastao čovjek, ne može meni mama da zabrani ništa. Preletačević, Beli. Uz izmišljen lik i kampanjom koje je izbore trebalo da pretvori u parodiju, lista Beli, samo jako, osvojila je prošlog izbornog proleća više od 20% glasova. Dovoljno za drugo mesto u Mladenovcu. Gospodin Preletačević hoće prvo mesto u Srbiji.